Ovo što se najavljuje od nove vlade apsolutno je mimo strukturni reformi, apsolutno je mimo onog što smo mi tražili, apsolutno je mimo svih dugoročnih rešenja. Ovo je šminkanje mrtvaca, ovo je potreba da se političko-estradnim merama kompenzuju suštinske reforme. To tako ne može, mi to više i ne slušamo i jedino čime se još branimo na potpuni besmisao, to je cinizmima. Magarac je lipsao. Privreda više ne može da daje ništa i bližimo se granici Rubikona. Ta granica Rubikona, verovali ili ne, je kurs od 135 dinara, kada će građani, privreda, a i država prestati da se razdužuju, jer neće moći da se razdužuju.